Interesantno je to što se vama dešava kad je u pitanju taj vaš lični sukob, tako da ga nazovemo, sa novinarom Dinkom Rukonićem. Pa ja njega ne poznajem. Ali ste ga isprozivali zato što se eto našao na toj tribini i zato što je pokrenuo tu priču. Pa kako da ga ne isprozivam kad je on pokrenuo tu medijsku kampanju? Mi nismo imali nikakve mogućnosti da reagujemo na to. Mi smo bili u pritvoru i bila je potpuna medijska blokada. Nismo mogli da reagujemo, kažemo građanima šta se stvari desilo tamo. Ali možete da osudite, eto, te pozive na njegovo, kao što je nekom verovatno treba da osudi ovo pozive na vašu likvidaciju, da osudite pozive na likvidaciju tog istog Dinka Rukonića, da sad, evo, javno kažete da osuđujete svaki... Pa naravno da osuđujem. Čovjeku treba suditi, a ne likvidirati ga. Znači, ja imam konkretne dokaze za svoje pretnje. On nek vidi i na policija vidi vezano za pretnje koje su njemu upućene. Ja, recimo, pogledamo, aj kad smo se već dotakli Dinka Rukonića, evo pogledajte. On je, recimo, imao jedan časopis, ne znam da li ste čuli, Bezbožnik. Čista verska mržnja. Nikad nije sankcionisan zbog toga. Ali to je pravo štampe da se štampa šta hoće. Dakle, pravo slobode... Pa da li ste videli Bezbožnik? Ne, nisam video. Dakle, nisam gledao, ali svako može da štampa ono što... Da, ali on se tu nije potpisao svojim... Ali mi imamo dokaze... A vi imate da je to... Dobro. Tad je podneta krivična prijava protiv NN lica... Neko može da uzme štampu koju vi štampate i da kaže da je to... Ja ne štampam nikakvu štampu, jedino što mogu... Knjiga, da. Recimo knjiga, da. Pa nek nađe, nek ako misli, nije to problem. Ja stojim iza svega što sam napisao, znači ne bežim od odgovornosti. I vi ste ustali zbog tog časopisa u odbranu crkve, dakle Srpske pravoslavne crkve, za koje smatrate da je ugrožena u Srbiji do temelja i da je ugrožavaju upravo, dakle, na čemu to temeljite, s obzirom da je Srpska pravoslavna crkva ipak institucija koja ima i podršku i vlade i institucija ostalih, dakle, Srpska akademija nauke i umetnosti. Dobro, pa šta se desilo s parnicom protiv Petakova, koga je tužio Vladike Irine, ništa se nije desilo, tako da nije to toliko alarmantno koliko neki ljudi kažu. Ja nisam od onih koji misle da je Srpska pravoslavna crkva baš ugrožena od te mere, ali desit će nam se recimo ono što se dešava u Crnoj Gori. A mi ne bi želeli da se to desi. Tako da bolje alarmirati javnost ranije. Desit će se u Srbiji ili u Vojvodini? Pa to su te sitne stvari. Pogledajte, recimo to vezano za ćirilicu. Znači, meni dostavljeno na latinici, meni to ne smeta u redu, ali to je protivzakonito. To su te male sitnice. Kao recimo sad kad su me uhapsili pred 6-godišnjom ćerkom i zaplenili kompjuter iz znači to je čisti politički razlog. Nema nikakvog motiva, nema dokaza, nema indicije, znači čisto cimanje. Dobro, ali je interesantno da je u zaštitu ustao i Boris Tadić, predsjednik Srbije, i Bojan Pajtić, predsjednik Izvršnog veća, i Bojan Kostreš, predsjednik Skupštine Vojvodine. Pa evo, ja ću se obraditi njima pa da vidim da li će ustati u moju zaštitu. Pa vi vidite. A u zaštitu... Da li postoje dvostruki aršini? Pa ja kao građan imam pravo na zaštitu. Zbog baš pretnje koje su vama upućene ili zbog nečeg? Pa i zbog toga i zbog ove hajke, znači zbog ovog posljednja kapšnja koje je ničim izazvano, što bi se reklo. A da li se onda osjećate kao neka vrsta opomene, kao žrtvenog jarca, koji treba da služi tu kao neka opomena i kao slučaj za uzor, odnosno pokazatelj drugima kako će se provesti ukoliko im padne na pamet da nešto slično zastupaju i radi? Da, možda je tako, ali mislim da im to baš nije pametno, s obzirom da nisam ja jedini srpski nacionalista, tako da ako misle da ponavljaju totalističke metode, to im neće proći. A da li vam se čini da su vam dali dobru reklamu s jedne druge strane, s obzirom da... Pa interesantno, imam dobru reklamu s tim da mi se knjiga prodaje samo u 2 knjižare, ostale da ne smije da je, mada bilo i na trafikama po Vojvodini. Tako da reklama, ako nemate šta da ponudite, ne znači ništa. Dobro, interesantno je da vi ste pisali eto tu knjigu između ostalog i u pritvoru, a još jedan pritvorenik doduše u Beogradu, Milorad Ulemek Legija, je pisao i piše knjige isto tako u pritvoru. Šta mislite o kolegi Ulemeku? Pa kolega, baš to je malo... Pa s obzirom da piše knjige. Pa dobro, da, bilo je, u Presu je bio naslov Novi Legija, sa mojim Legijom. Pa mislim, čovjeka ne poznajem, šta mislim, kao ratnik se pokazao dosta dobro posle šta se dešavalo. To nego utvrdi sud. Znači, pustimo sve
sudovima. Znači, sudovi treba da rade svoj posao, vidjet ćemo šta će biti sa njim. Da, s obzirom da je njegova knjiga u Srbiji najprodavanija. Nisam pročitao ni jednu, nažalost. Bes u Srbiji, dakle, bes prema to, je li to odraz, je li to vaš odgovor? Pa možda je to srpska tvrdoglavost, otko znam. Ja znam, ono što me recimo začudo kad sam prvi put izašao iz zatvora, očekivao sam golotočki sindrom, znači da mi se ne javljaju komšije i ostali na ulici. Međutim, desilo se suprotno. Desilo se da sam dobio veliku podršku od sugrađana, od onih koje poznajem i od onih koje poznajem. Tako da je možda to neka tvrdoglavost, ako već govorimo o tome. Sad da se onome što ste hteli da kažete, da ispričate, dakle, onaj miting na Trgu Republike u Beogradu. Da, 24. marta povodom 8 godina bombardovanja, da. Skupilo se negde oko 400-500 vaših sledbenika. Sledbenika. To su ljudi, znači, koji su došli da se podsjete tog datuma, znači, nisu to sledbenici, ni moji, niti bilo čiji. Zato nije to ni registrovano, to jest nije ni prijavljen skup kao pod imo neke organizacije, nego se ja prijavio kao fizičko lice. Na šta imam pravo po Ustavu, takođe, po zakonu. A da li je sadržina tog skupa bila nacionalna, nacistička ili neonacistička? Pa teško. Ja sam zbog toga i tužio građanski list zbog toga što želim da se izvine i onima koji su prisustvovali memorijalnom skupu, a i žrtvama bombardovanja, s obzirom da oni to karakterise kao neonacistički skup. To je bio jedan patriotski skup zarad podsjećanja na osmogodišnjicu bombardovanja, da, 24. marta. Da. I sad je interesantno to... Tako tu ne vidim ništa sporno. LDP je reagovao, recimo, prvi ko će. Mislim, nisam ni očekivao da će nam tapšati. Ali je interesantno to da... I Dinko Gruhonjić isto reagovao tada i onda je sve to i počelo na tom frontu. Prozivanje Dinka Gruhonjića. Prvo je, koliko sam ja, dok nisam uhapšen... Ali kako vama deluju te parole na tom sajtu gde kaže znamo gde živiš, pobrinut ću se da tvoje dete ne krene u školu, da ne nabrem sad još gore, možda neke pretnje i neka vređenja. Dok sam ja bio na slobodi, nije bilo toliko strašno. Posle su počeli da pišu svašta, bilo je vjerojatno i toga, tako da to nisam vidio i ne znam, ali pretpostavljam da jeste, ali to neka se utvrdi koja. Znači, meni je to strašno ako se nekom preti, zato što, a posebno Dinku Gruhonjiću koji na tome skuplja samo poene. A to, vezano za tu adresu, to sam saznao da su skinuli s njegovog bloga njegovu adresu i postavili, tako da nije to sad ništa da je njega neko špionirao ili šta ja znam. A posebno to za decu, znači to osuđujem u svakom slučaju.